Roxand! Mrzim tu pesmu. Vlog Squad s AliExpress. Hello! Ća... Šta si želeo da pustim? Ćao ljudi, trenutno je 8 sati. Hello, welcome to Luka Vlog. Aj, nastit ću mu posle, ne mogu da se borim. Pipi pupu taj! Ja sam, ovo je moj vlog. A gde su moje bubice? A ko je moja bubica? Ko je moja? Ko je moja bubica? Ono kad hoćeš da se družiš s momcima. Luka, aj koč malo, brate. Evo, te smo malo. Koca, aj malo blokiraj Luka da ga pobedim, brate. Da dobijem neke privilegije kad sam ti dječka. E, Koco, ne baš u sredinu. Jeco! Razdešava. Jeco! A još malo, jed, sad ću ga stići. Zašto oni dalje vodi, brate? Gasi! A, bre! I'm gaming with the boys! Ometna, želi me imam! Ne. Znaš vam tu i bada faj da ga zaobiđem? Koco! Šta je bilo da si imao? Stop! Ne! Ne! Luka pobedi, postane majmun. Šta je bilo? Luka je pao! Kako ispa mu svič i oko, uzima svič i oko. Kako gleda u tebe, kako? Ne gleda da li je slomio svič, gleda da sam ja video, a? Ovo je plan, istraje se sve sa tiše. Nemoj zatvarat vrata. Neću, neću. Ivica je rekla, nemoj zatvarat vrata. Ovo ću se blurovati, ali možete zamisliti šta je to. Kažem, nemoj zatvarat vrata! Kako se on zove? Pickle Rick. Zato je Ivica zapisala puškice za ovo pitanje. Jeste ti njega poljubio sam? Ovo su jako čudni šatiši grickalice koje me dovoljamo Vladimir. Sada delimo u tri kategorije. Znači dobro, srednje i ne daj Bože. Imam ideju. Ako mi je nešto odvratno, znam kako mi zaklonim taj ukus. Znaš, su ovo noge od patke. Ajmo prvo lepe stvari. Pošto je jeca lepa, idem kod nje lepe stvari stavljamo. Ovo je što delo je blatino. Samo. Meni ovo kontam da je ovo okej, ali to ovako izgleda weird. Znači to je to što je weird, bro. Ovo je okej, sušena jabuka. Ovo su sve brutalne stvari. Znači ja u životu nisam nijem nogice. Sve ovo ostalo ide u kinda weird, bro. Ovo se ljudi sve čeka. Oćete, sve ćemo ovo jest, sve ćete to gledati. Aje, poki ćemo probati zašto smarate, ali ostalo imamo pravila. Živim, brate, za ovo. Miriše savršeno. Oh my god. Ovo mora biti dobro. Zašto je bijelo? Fino. Jako je dobro. Znaš prosvetljena, brate. Bukvalno sam prosvetljena. Bro, jako je dobro. Neće ti svijet, pošto je fake jagoda, a jako je dobro. Uf, ima ukus parfema nekog. Mislim, miris. Koliko je gadno, brate. Idemo kamen, papir, makaze. Onaj ko pobedi, bira šta će ovaj drugi da jede. Hoćemo ja i ti, Luka, prvi. Kamen, papir, makaze. Kamen, papir, makaze. Fuck. Evo ovako. Šta će Luka da jede od ovoga? Ajde, ovo verujem da Luka može da pojede. Corn chips. Ne ovim kuruz, ali okej. Miriše na noge. Luka će neće biti najsporiji test ikada. Nije loše. Ako želiš Luka da uporediš, možeš slobodno. Ajde, daj da probamo svi. Lijepo je brate. Kao Gugina pa vratima. Nije nešto wow, ali okej. Kao onako blaža verzija čipsa. Kao Gugina. Ali ovo je okus kao. Pa taj čips stoji više dana na polju. Da, ustaje od čipsa. Ajde, god se igramo. Ajde. Kamen, papir, ma... Šta radim? Baca magije, brat. Ne znam šta radim. Ma šta radim? To znam. Kako se to igra, brate? Što vatar zalet. Svi si da kamen, papir, maka. Ovako se igra. Pa da. Sada ću biti ovako raditi. To, brate. Papir, maka, zde. Ne. Ti znako čokolada. Pogrešno se. A taj koji je izvučen, on mora da jede. Have thorn sticks, šta je to? To je neki, brate, kaktus, šta je? Samo kola. Boga, lukim facom. I? Žele neki nešto. Kao džem koji je pretvoren u osuvo. Bukvalno suvi džem. Evo, probaj. Kako može biti džem suvi? Pa zamisli džem koji se osuši, brate. Suvi džem, brate. Brate. Osjećam se ko Lil Pump. Sljedeć promo ovo, hvala Luka. Ajde, baci ovom kukavom. Na zdravu hranu. Luka, vrat, sve je promašio, gledaj, vrat. Kako si mogao promašio, vrat, kao tko je pored? Konj mali. Kamen, papir, makaze. Kamen, papir, makaze. Ja ne volim jagodu, brat. Tu će samo sića da jede. Zašto u dobroj kategoriji, brate? Kod cement da sam udahnuo. Aj, ne, ovim jagodom, brate.
Ja mrzim moje bombone. Ja ali ću ali bali čale. Kam? A ti baci papir. Papir mala kaze. Haaa! Vrat nije, nisam pobjedila. Sweet and spicy flavor. Ovo je ljuto. Ovo je sve smrtine govna. What, brad? Ovo je ljuto, 100%. Cijelo. Slatkast. Spicije? Sladak je. Sladak je mi to. Tako je sladak. Jako je sladak. Jako čudno, brad. Nije malo slano. Ali ljuto, nijem pit vode. Ali ljuto, brad. A ti isto? Ajjoj. Gumeni kiwi. Pa ćeš ja prvi da ješ. Možeš da blipaš. Otkud znaš, brate? Od vas je majca, brate. Ništa znaš zašto znam. Fuj. Ali taj zvuk, brate. Sušni kiwi. Ali je gorko, brate. One trebaju u dobroj kategoriji. Pa nisam znao kako ovo imao ukus, samo svoj kako mislimo. Aha. Vuk pametniji od tebe, brate. Pre šećereni kiwi koji je osušen. Znači, svi elementi dobrog kiwija gdje postoje. Razimo na srednju kategoriju. Ovo je neki oblak, brate. Oh, fuck! Aaaa, bro, izgleda... WC papir od djavola, brate. To si jede u suši, brate. Jako dobro. Izgleda kod je ješ zagorali papir, brate. Goca dolaze zapaljem u kuću kao mmm, crep, brate, oh mami! Na neću! A ja tako malo, brate. Plamet se ne u ruci. Teba spavu ovdje večeras. Ko pepel, jede s pepelom se budi. Ovo je jako čudno. Čajmo mu resa. Nana ima, brate, ovo za moljce, onda znaš sve šta zve. Ja sam jedina pojela cijelo. Odvrtno je. To sam je uradila. Ti si pojela... Pa ako budem pravila, suši ostavi. Treba će. A osušće se do suši. To je osušeno već. Ostavi, ostavi. Nije skontala hora. Nije skontala. Tako uš. Viršla od kukuru. Znate, ekstra cute izgledaju. Fuj. Čekaj, what the fuck? Ja više ne želim da probam. Od tako... Tako dobro, brate. Stvarno. Dobro. Jako je onako malo čudno, ali dobro je. Jako onako malo? Onako, baš jako malo. Čudna je tekstura, da. Kako si lijep. Makaze. Suva jabuka. Nije jabuka, gledaj kako veliko sem ima, ovo nije jabuka. Bukalo te pučuš, brat. Ne, kao da je otrom, kao ovo posle sekunde mi izbije, brat. Au, brad, šta je ovo? Ja ne želim. A jako me zanima. O, slano, slatko, me nije jasno, brad. Ko je ovo ukusar kiselo, brad, ništa mi nije jasno. O, jako gorko. Zašto tam? Ko žena prva Kena? Kena? Lutku Ken. I'm a Barbie girl. I'm a plastic girl. I kill turtles. O, te njegove pauze, kratko, sere. Sea weed! Oh, weed! Fort Benny sea weed! Ovo je najlepši. Odvrtne, brate. Ne bi, brate. Luk baca magi, brate. Ako si ja otrujem od ovoga luka, nosićeš me... Boj muva. Bro, miriši na pršinu. Ozbiljno. Sve je prva stava koju uopšte ne želim da provam. Ajoj, brate, jako je loš. Ne želim da provam. Ima ukus, brate, masne zemlje. Oooo! Ima ukus zemlja. Pa, ne znam. Još masla, brate. Bukalo. Ronila sam po zemlji. A ti radiš, brate. Ti provodiš praviše vremena sa lukom. Fuck! Pojedi, možeš zagristi. I? Oooo! Ja se rekao štićujeći. Opeče na drugačiji način. Half colors. Znači... Znači half na bijelo? Znači half... Prelazimo na ovu zadnju kategoriju. Oh my god. Ja vam najdem, bye bye. Može svako nek uzme jednu stvar koju hoće probati.
Ja ću uzeti ovo pošto se ne vidi šta je. Ima neko želju pa ide pravo aj jeca. Neću ja, a ima neko želju aj jeca. Aj goco, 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 ja da jedem. A lijepo miriše, brate, roasted chicken. Ne je pokvareno, nego se ne zna. Nije pokvareno, bilo u frižderu. Ne tako ću... Čekaj, ali zagrizla onaj čošak, brate, ono samu kosti zagrizla, brate. Aj, oj, tako se cijepa. Preliveno žele on, brate. Ajjoj, to dlake neke vire. Da, brate, to su chicken dlake. U dlake! U kantu, nemoj baš. Ne u moju kantu. Pa ispravit ćemo kantu. Ti si... I? Dobro je, brate. Nije dobro. Brate, roasted chicken koja je predomena želeom. Nije tako loše, probaj. To su mali pilići, kako malo, brate. To sam ja uzela, brate. Gledaš to ovo? To je naj... Lijeca napravi stolnjak. Šta jec radi, brat? Jec k'o da on da aktivira bombu radioaktivne, brate. Opa, čuka druž, nije mi dobro. O! Oko pokvoreno energetsko piće u mesu. Ja, on je valjda prsno u papiću. A jec, probaj, molim. Znači, jecu bolje da sjela stopala. Aj, prvo ti probaj, pa ću ona. Čak, nisam dobro. To je neki sunđer izgleda, brat. Onako je dobro, je. Ozbiljno. Smra, ozi to nam. Grizi sve. A, ljuto je. Jedno, govno jedno. Preljubo. Govno jedno. A, ovo je ljučo sve, jedno sada. A, jedna džubre, jedna smrljiva. Ali je ljuto, baci ovo. Ovo je kao stiropor, ima teksturu. Mislim da mi lično nešto što Vladimir rekao se ne jede, ali... Pucarevo žabe. Uj, da vidim. Oh my god. Jako smrdi. What? Ne znaš da li je slatko, slano, kiselo, šta je, brate? Kao neki žele džem, u isto vrijeme kao neko žilavo, post, rep, nečiji, ne znam, brate. E, sada ljudi, ostale su apsolutno disgusting stvari. Ovo je straight up povraćka sa eksplozijom, brate, zašto ima iz eksploziju. Ovo je, brate, jedno stopalo, ovo je tri creepy stopala, ovo je bambus s malim stopalima. Ovo su prsti od Slendermana, brate. Kamen, papir, makaze. Ne može! Aj! Fuj, kuvani kupus. Kuvani kupus? Nice. Dobro prošlo, bra. Nice, daj meni, ja. Je li kupus? Šta je to? Kupus je. Je li fino? Pa... Ajde probaj. Nije ljut, nije ljut, nije ljut. A nije ljut, moj dup, pa nisam glup, brat. Nije ljut. Pa neću pojest, pa ne znam da sam najglupi. Ne, ne, evo. Nema šanse. Ma nije ljut, bre. Cimet neki, fuj. Javna, mini noge, pošto ti voliš minijaturne stvari. Minijaturne noge! Minijaturne noge! Minijaturne noge za moju malu seku! O! Ovo je kao pokonan vec papir, brate. To nije samo bambus sa nogicama. To je bambus sa minijaturnim nogicama. Pošto se jeca jako stidi, ja ću da ju otvorim pa će nahraniti. Kad si u školi, kad doćeš nešto da pitaš profesora šta radiš, odigriš dva prsta. Kada te tvoja draga mazi po prstima. Fuj si. O, jako ljudo. Jesi sad dobro čuvam kao smo provali? Da. Kad Italijan pokušao ti objasni. Tri Italijana, brate. Meni je ostalo ovo, god se jedao u nogicu. Jeca lakirano. Jeca dobio tri Italijana. Oh my god. Idem all in, a? All in. All in. Zašto je ljuto? Aaaaaa! Ovo je najgore svega. A joj, nešto se dengluje, brate. Koliko si to kidala kode od gume, brate? Opet. Dobro. Nikom mi niko nije bačio mnogo pileta u kantu. Aj kao prvo da ponjušimo i to. Ti nisi normalno. Šta dime da sjede, brate? Slomio je prst. Aj seku gric, nije noktić. Ostavi. Zašto je ovo najbolji klip ikada? Pošto niko nije lud osim goca da jede ovo, mi ćemo da lakiramo nokte. Decu, nemoj si igrat s hranom. Nemoj te lakirati nokte.
Meni krivo što se goce jela sama, moram ja probam. Ali ja ću zagrizem tu denok. Kude sve to pile u kini hodala? Wow. Pa ja ne mogu gledam. Više od 60% stvari nam se baš nije svidilo. E sada žvake za kraj da speremo sve ukuse. Uuu, lubenica! Da, lubenica. Ljudi, molim vas, bacite sub. To je sve što ću reći. Kao što smo mi bacili noge u kantu smeća. Za svako stopalo jedan subscriber. Može.